Tradicionalnu manifestaciju Savinački dani, koja je ove godine održana 21. put, obeležila je 17. gulašijada. Kao i ranijih godina na poznatom Milanovačkom izletištu na Savincu, kraj reke Dičine, lovački gulaš se kuvao u 16 kotlića. Posetioci su se izvrsno zabavljali, a u kuvanju i tajnama kulinarskog zanata nadmetali su se lovci, ali bilo je i drugih učesnika. Bilo je prijavljeno 21, ali 16 ekipa ima koje su se odazvale i došle. Pretežno lovci, sekcija društvo Rajac Bešić, ima iz Vojvoda Milan Obrenović, ima iz Belopolja, ima uglavnom je Vojvoda Milan Obrenović. Smo najuspešnija ekipa ovde za sve ovo takmičenje. I standardni smo uvek, 15 godina već smo mi ovde. Prošle godine smo pružili malo priliku mlađoj populaciji da i oni osete čari pobede, ali ove godine se vraćamo na velika vrata. Ovde je gulaš u 3 vrste mesa i 3 vrste povrća i on se zove 3 broje zvuka. Čist rock'n'roll od gulaša. Meso je divlja svinja, srndać i junetina. Imamo šarana, imamo oslića i smuđ. Da. I malo smo dali ovo nešto što po šumu. Prvi put. Ovo je prvi put. Ako ne bude prvo mesto, možda bude i poslednje. Zato smo i došli. Da pobedimo pa idemo dalje. Sljedeće nedelje idemo. Drugo mesto pa idemo redom. Ove godine pravimo gulaš, divlja svinja, srndać i junetina. Isključio sam se radi ravnopravnosti iz moje sekcije Gornji Vranjići da pomognem kolege iz hitne pomoći da malo izađu, da vide kakve su ove lepe naše lovačke manifestacije. Važno je učestvovati, htio bih da napomenem da već duži vremenski period učestvujem sa svojom ekipom na Mudrijadi u Lunjevici. Takmičimo se već 11 godina, već kao klinci smo počeli, tako da bih pozvao sve ovde učesnike koji danas ovde učestvuju da dođu 1. i 2. septembar u Lunjevicu. Tu je Mudrijada, mnogo lepo takmičenje isto kao i ovo, tako da je najvažnije družiti se. Među lovcima kuvarima ovog puta našla se i jedna dama sa nešto drugačijom vrstom gulaša koji nije učestvovao u takmičarskom delu. Pripremam gulaš od pečuraka i to 12 vrsta pečuraka. Veganski je, dakle nema nikakvih putera, mleka i tako dalje. I eto, unosimo neku novinu u ovo ovde mesarsko i muško društvo. Žiri je imao težak zadatak da izabere i proglasi najbolje. Nakon sagledavanja svih kulinarskih veština i punoće ukusa, prvo mesto pripalo je prošlogodišnjim pobednicima, sekciji Teočin, drugo ekipi Poštara, a treće mesto osvojila je ekipa iz Šarana.